Vaša ekscelencijo, poštovana predsjednica vlade, poštovani predsjedniče pokrajinske vlade, gospodine Pavlov, uvaženi radnici, radnici Ministarstva infrastrukture, saobraćaja i građevinarstva. Hoću svima da se zahvalim na ovom današnjem veličanstvenom danu. To što se ja sad znojim, vaša ekscelencijo, nije to zbog ove vrućine. To tek sad mi je došlo u glavu da sam ovo preživio, što sam se plašio da neću od ovolike visine. Šta da nekad sam morao da glumim kako sam hrabar mnogo i... Ali sam bar video nešto što je malo ko do sada imao prilike u Srbiji da vidi jednu veličanstvenu stvar sa vrha ovih skela kuda će da prolaze naši vozovi. Dakle, taj pogled je čudesan. Vi ste divne srpske reči upotrebili da propišete i tek tada čini mi se da će ljudi moći da vide koliko nam je Srbija lepa i koliko vredi voleti našu Srbiju, koliko vredi ulagati u nju. Ponosan sam na sve ono što smo radili u poslednjih 5-6 godina podižući zemlju ničega i zambisa dotle da danas napravimo ovde najveće železničko gradilište u celoj Evropi. Dakle, da vi znate, ovo je najveće železničko gradilište u celoj Evropi. Ako ja nisam pogrešio. Kažu da nisam. Dakle, ne postoji u celoj Evropi veće železničko gradilište. Ja hoću čestitam i ovim našim radnicima i našim ruskim prijateljima na tome što ovo danas izvode ovde u srcu Srbije, na severu Srbije, i verujem da će ovaj rezultat biti podstrek za nastavak istih ovakvih radova i u drugim delovima naše zemlje, južno od Beograda, tamo gde imamo i niži standard i siromašnije stanovništvo, da dodatno pomognemo razvoju tih krajeva i što se tiče kargo saobraćaja, ali i što se tiče standarda i brzine naših pruga i naših vozova. U svakom slučaju, samo ovo gradilište impresivno izgleda za ljude koji ne znaju gde je. Nalazimo se u Čortanovcima između Beške i Karlovačkih vinograda. Još smo u srcu Srema, približavamo se Bačkoj. Imamo veličanstven pogled odavde sa mosta i na Bačku, dakle i na kraj Srema. Zaista je prelepo. I ovde imamo 56 izgrađenih mostećih stubova. Vijadukt koji je 3 km dužine, to je čudesan zahvat, i onda imamo tunel sa dve cevi, dakle da se ljudi ne plaše kad uđe u tunel, nemoguće da dođe do sudara vozila na dve cevi, i 1200 metara, dakle kilometar i 200 sa najmodernijom savremenom signalizacijom, tako da ne može da dođe do bilo kakvih nesreća, niti do bilo čega, tako da veoma sam srećan zbog toga. Zahvala našim ruskim prijateljima, ruskim železnim darogi i gospodinu Pavlovu, gospodinu Belozorjevu i svim ljudima koji su se ovde angažovali, Rusine kasnijeg dana. I na Bačku, da isporučuju sve svoje rezultate na vreme i sve angažovanosti na želji da uspostavljamo još bliže partnerske odnose. A što se Srbije tiče, Srbije će svoje obaveze iz naših partnerstva ispunjavati i na vreme i u potpunosti. Ja se sećam kada sam postao potpredsednik vlade, prvih sastanaka sa predsednikom Putinom u Sočiju, uvek smo imali problema sa našim neizmirenim obavezama, tome iz 2010. 9. 8. 7. 11. i tako dalje. Mi danas, kao što znate, sve svoje obaveze izmirujemo na vreme i tako se ponašamo. Srbija je pouzdan partner, Srbija će takva da ostane, Srbija se pruža onoliko koliko može, odnosno troši onoliko koliko zarađuje, a zarađuje više nego ikada, i svi naši budžeti rastu iz godine u godinu, plate rastu iz godine u godinu, tako će biti i buduće, i naše ulaganja u našu infrastrukturu rastu iz godine u godinu i tako će biti i buduće, zahvaljujući stabilnosti naših javnih finansija, ukupnoj monetarnoj i fiskalnoj politici.
Još jedno vama, radnice, dragi, čestitam. Čestitam na hrabrosti da na ovome radite, samo izgraditi ove stijele je čudesan poduhvat. I za one koji misle da je sasvim lako kad se to sve drma i ljulja, a vi imate 300 kila koje ja, onda to baš i nije tako jednostavno. I ja vama čestitam još jednom i sebe gledajte da izlažete manje opasnostima u budućnosti i hvala vam na tome što gradite Srbiju i treba da se ponosite pred svojim decom i pred svojim unucima za sve ono što ste ovde napravili i za sve ono što ćete da napravite. Hvala još jedan put i srećan rad vam želim. Igore, ja se nadam da će ljudi u Vojvodini zaista da budu zadovoljni, jer ovo je verovatno najveći infrastrukturni projekat u istoriji Srbije. Da, pitanje Miroslav Nacko, BN Televizija, malo izlazimo iz teme, ali svakako ste upoznati sa sporazumom Dodik, Čović i Zabegović. Da li Bosna i Hercegovina lagano klizi ka NATO-u i kakav je stav Srbije, vaš stav, a možda bi bilo zanimljivo i da čujemo i njegovu ekscelenciju, jer on upravo dolazi u Beograd iz misije u Sarajevo. Hvala. Dobro, ja mogu da kažem da, naravno, dosta interesantno pitanje, tu je, vidim još jednom da ovde u Srbiji ima uvijek, ima postoji briga za čitavu regiju, stabilnost, ali meni kao ja sam ambasador ovde u Srbiji i pa nije, za meni nije prilika i imam određene ovlašćenje i teško davati neke, praviti komentare odnosno dešavanje u drugoj zemlji. Ali što NATO se tiče i stave Srbije neutralnosti, mi poštujemo ovaj stav prema našem mišljenju u Rusiji. Ovaj stav u najvećoj meri odgovara zadatku stabilnosti, razvoja i saradnje u regiji. I ja mislim, ako Srbija neutralna, ima dodatnu mogućnost usredsrediti pažnju i druge ekonomske mogućnosti na realizaciji takvih projekata koji su važni za život ljudi, za život i razvoj ovog prostora i čitava Srbije. Ovo je važno i ja razumijem da ovo nije direktni odgovor na vaše pitanje, vi ste očekivali nešto drugo, ali ja želim da kažem ovo. Da kažem i izrazim svoju zahvalnost, predsjednik rekao, mogu još jednom potvrditi da naravno Srbija pouzdan, stabilan partner i Rusija stabilan partner, kredibilan partner i ovaj projekat dokaz, ali mi smo pouzdani partneri i najbolji partneri u svim sferama, bilo političke aktivnosti ili ekonomske aktivnosti. Hvala. Ili naša zajednička istrajnost da dodamo doprinos stabilnosti na Balkanu. Hvala. Srbija se ne meša u unutrašnje stvari drugih zemalja. Njihova odluka je odluka organa i političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, a ja mogu da govorim o Srbiji. Srbija će ostati vojno neutralna, Srbija neće u NATO niti u bilo koji drugi vojni savez. Srbija upravo zato brine o svojoj bezbednosti i ja sam rekao, dovoljno je bilo da pogledate našu paradu u Nišu i recimo paradu naših komšija u Kninu i da vidite koliko je Srbija u poslednjih 5-6 godina napredovala. To je bukvalno dramatično. A napredovala je zato što želimo da budemo slobodni, želimo da sami biramo svoju budućnost, da ne zavisimo od bilo koga, da sami čuvamo svoje nebo, svoju zemlju, svoje reke i mislim da je to najbolji put. A koji će put izabrati Bosna i Hercegovina, to je njihova stvar. Da li mi sad tu imamo nekih drugih stvari, šta
mi Srbi mislimo, to je već neko drugo pitanje. Izvolite ako imate još neko pitanje. Volio bih najviše iz ove oblasti. Zbog ovoga, rekao mi Igor Mirović malo pre, pošto ja to ne pratim, pravo da vam kažem, ali Igor je moderan, on je... Igor, jeste stariji ili mlađi od mene? Stariji. A stariji si, dobro. Ali izgleda, ali po godinama, evo da upravo je, po godinama, inače je mlađi jedno 10-15 po duhu, tako da on prati ovo sve po društvenim mrežama, pa mi je sad Igor rekao, kaže, oni kažu da nikad neće da bude gotova ova pruga. Pavlov, jesi čuo? Ali rekli su i za Grdelicu da neće nikada bude gotova, pa su onda našli dve crte, kaže, vidi, ima crta ovde, to tri dana snimaju, pa su rekli da neće nikada prema Dimitrovgradu i Dragomanu da bude, pa evo sad za mjesec dana otvaramo, pa su rekli 75 godina da niko neće da izgradi autoput do Čačka i Požege, a mi ćemo za 10 dana da otvorimo, tako da slabo prognoziraju. I svaki put kad god bi izbori izgubili, na sledećim će da pobede. Sad su shvatili da nema ništa u sledećim, pa je najbolje ni da nas nema na sledećim. Izvolite ako imate još neko pitanje. Imamo, hvala. Ovde se, šefe, ne dešava da zvoni telefon. Izvolite. Nataša Kovačeva, N1 televizija. Za vas imam par pitanja. Prvo se tiče odluke vaše da skinete oznaku tajnosti sa poverljivih dokumenata. Zanima nas zašto, odnosno da nam pojasnite gde je tu interes javnosti bio u takvoj odluci koju ste doneli i kada će odluka biti dostupna javnosti, kada ćete je objaviti. Odmah ću i ostala pa da mogu i druge kolege. Drugo pitanje tiče se srpskih pasoša koje, kako smo čuli, je dobila i bivša premijerka Tajlanda osuđena za korupciju, ali i nekadašnji i sadašnji pripadnici Fataha, pa me zanima gde je tu interes Srbije da državljanstvo dobiju ljudi poput njih. I pa hajde za početak, eto na to, i da još jedno pitanje. Nije koje za početak, se tiče, vi sve postavite. Evo, odmah iz poslednje, koje se tiče čoveka koji je pre 2 ili 3 dana saslušan zbog toga što je osumnjičen da je pratio suprugu brata ministra financija. Zašto nema više informacije o tom čoveku? Znate li vi ko je ono, kome se radi? Hvala. Šta vam beše prvo pitanje, izvinite? Vidite se da sam se uplašio gore Pentrevićice. Niste valjda. Jesam stvarno. Prvo se tiče vaše odluke o skidanju oznake tajnosti. A moja odluka o skidanju oznake tajnosti, da. Pa to sam uradio iz nekoliko razloga. Kada živite u društvu u kojem neko svoj nerad, nesposobnost i lenjost pravda svakodnevnim napadima tobožnjem vlasti na opoziciju, a ne zna šta bi drugo rekao, kada neko svakoga dana govori o diktaturi, autokratiji i autoritarnom režimu u najmanju ruku, a priča o velikoj slobodi i demokratiji za koju se zalaže, kada počnu da vas optužuju da i prisluškujete one koje ne prisluškujete, onda smatram da je interes javnosti da vidi šta je istina. Istina je više interes javnosti. 7 godina ja to nisam iznosio u javnost. 7 godina nisam skidao oznaku poverljivo i oznaku državna tajna, pošto je bilo više dokumenata sa kojih sam skinuo određene oznake. Vi ste se to zbog mene uplašili, pa vam pao šlem. Rekao sam ja. Znam ja da ste vi sa N1 najviše brinuli za mene i zbog mene. Dakle, skinuo sam oznaku tajnosti u skladu sa zakonom zbog istine, zbog toga što ljudi u Srbiji treba da znaju istinu. I ljudi su saznali istinu. A najsmešnije su mi reakcije svih koji brane bivši režim Đilasa, Jeremića, Tadića i ostalih, pokušavajući da objasne kako sam, ali sve usput, ne znam da ste primetili, ne, to je zato što je Vučić bio na vezi sa Kimijem Radosavljevićem, vođom navijača Partizana, oko skupova ovakvih i onakvih. Nisam nikad bio na vezi s njim. Ja poznajem mnoge druge, skoro sve poznajem, a njega sam video jedan put 2013. i to potpuno slučajno, ali tad nisam bio ni na kakvim merama. I to na stadionu Partizana kada sam posetio Partizan. Čak su i to lagali. Ne postoji stvar koju nisu lagali. I onda sam vidio jednu neverovatnu nervozu i to mi je pokazalo koliko sam bio u pravu za sve to što sam uradio. Jednu neverovatnu nervozu jer se neki plaše sa čega bih još ja mogao da skinem oznaku državna tajna ili poverljivo. Nemoj da brinu, ovo sam skitao oko sebe. Da sebe dovedem u neugodnu situaciju, ali da pokažem ko su bili stvarni tirani i diktatori. Ko su bili oni
koji su mislili da mogu da kontrolišu živote svojih političkih protivnika i koji mogu da rade šta hoće. Ne zaboravite, mi smo živjeli u zemlji u kojoj je čovjek ubijen samo zato što nam nisu dozvolili da šetamo do RTS-a, da prođemo medijsku šetnju da napravimo. Ubijen je samo zbog toga. Ranka Panića je ubio režim Đilasa, Jeremića i Tadića samo zato što nam nisu dozvolili slobodnu šetnju. I za to još nisu odgovarali. Što je sramota nadležnih, i to se izvinjavam što na takav način govorim, sramota za nadležne državne organe. Čovjek je ubijen samo zato što je neko doneo političku odluku da mi ne smemo da šetamo. Mi, za razliku od njih, smo veoma demokratski orijentisani. Mi ih puštamo da šetaju gde hoće, kad hoće, i kad ih je 200, i kad ih je 240, i kad ih je 1002, potpuno je svejedno. Šetajte gde hoćete, zauzmite ceo grad, pokazujte mišiće, upadajte testerama u RTS i tad ćemo da vas molimo da napuštate pa da vas polako izvodimo, nećemo da vas bijemo. A vi ste nas tukli samo zato što vam se nije svidela ideja da prošetamo do RTS. I to je važno da ljudi znaju. Dakle, ponavljam, moj jedini interes je bila istina. Istinom sam se rukovodio, pravdom, pravom također, i u skladu sa tim sam tu odluku doneo. Donosit ću je i u budućnosti ukoliko za to bude potrebe. Vaše drugo pitanje beše oko pasoša koji se dodeljuju. Ja inače ne mogu da vam govorim o svim konkretnim slučajevima, ali ja sam za potpunu liberalizaciju dodele srpskih pasoša. Apsolutno, pre svega bih voleo da to vidim na primjeru državljana nekih drugih zemalja iz regiona, ali i svih drugih. Ja ne vidim da je to za nas bilo kakav problem, posebno ako je vlada mogla da vidi ma kakvu ekonomsku ili bilo koju drugu korist za našu zemlju. Tako da to sad kao sveti pasoš ili ne znam šta, super, dovodite ljude u našu zemlju, bolje da dovodimo ljude, mnogo ljudi smo izgubili zahvaljujući siromaštvu u kojem su nas ostavili. I treće pitanje je, koje je bilo? Osobe koje je pratila, koja se predstavila kao novinar Krika i pratila suprugu Predraga Malog sa bebom. Mislim da su privodili više osoba, mislim da je konačno utvrđen identitet te osobe. Čekam da me nadležni organi obaveste ako me budu obavestili, ali sam siguran da će biti vrlo interesantno. I državljanstvo te osobe i šta će ta osoba da kaže. Jer što sam od nekih drugih osoba čuo, bilo su vrlo čudna objašnjenja, tako da ćemo, biće interesantno za javnost, verujem, da saznamo šta su to rekli. Da vidimo tog Engleza iz SNS-a, pošto sam video na društvenim mrežama, što me opet moj mlađi kolega Mirović je obavestio da su pričali, da su lagali kako je to nekog SNS-a angažovao. Jeste, mi smo išli u Englesku i angažovali smo tog Engleza da dođe da prati bebu Predraga Malog i ženu Predraga Malog, pa verujem da će narod biti, to je bila jedna svetska zavara, pa će narod biti oduševljen kada čuje takve podatke. Izvolite sledeći. Kolega. Ovdje. Ja čim čujem, kako ste rekli? Ali se ne čuje. Sad čekat ćemo samo. Aj. Gordana Uzelac. Ajde, Gordana. Izvinite, Andrej. Da. Ja sam ga čuo odlično. Evo, dok ste vi ovde, u toku je drugi sastanak vlasti i opozicije. Na sastanak nije došao Dragan Đilas. Kako vi to vidite, ali kako vidite to zapravo uoči ovog sastanka? Zoran Lutovac je rekao da vi sami ti što ste pristali da učestvujete u dijalogu, priznali ste da izborni uslovi nisu dobri. Pa kako vi to... Evo, ja vas samo pogledajte. Dok su naši govorili, neki od naših ljudi, a ja sam uvek govorio da će svi da razgovaraju sve mene, jer nemam ustavno ovlašćenja, a nemam ni želju da razgovaram sa njima. Dakle, a da ću uvek da slušam narod i građane šta govore. Uvek sam podržavao dijalog i govorio sam, razgovarajte svuda, kad je za javnost, razgovarajte u parlamentu. Ali ako hoće da o nečemu drugom razgovarate, razgovarajte bilo gde. Zašto Đilas nije tu? Zato što se kupa. Čovjek se brčka danas i to je u redu, nije problem. Samo nemoj da izmišljaš neke druge razloge. Kaže narodu, brčkam se, otišao sam tu i tu i to je razlog zašto neću da budem na sastanku. Drugo, oni su svi znali koja su pravila okupljenja i koja su pravila razgovora. Svi su znali. Pristali su, došli na prvo, a onda čim ih napadne grupa ekstremista na društvenim mrežama, oni se tresu od straha. Oni su umislili da je to neki zatvoreni svet i oni su umislili da ti ljudi o nečemu odlučuju u Srbiji i da su mnogo važni.
I njihov problem sa mnom je u tome i njihova mržnja proizlazi odatle zašto mene baš briga šta ti ekstremisti pričaju. I uopšte se ne sekiram šta ti ekstremisti govore. To su oni koji me napadaju kada primim poklone od Ruske federacije 10 BR demova, to su oni drugi koji nas napadaju kada kupimo francuske mistrale. Šta god da uradimo, napadaju se. Napadaće nas i za ovo. Ovo oni nisu umeli ni da nacrtaju, ne da naslikaju, nego ni da nacrtaju. Olovku da uzmu pa da nacrtaju. To nisu umeli. A kamo li da grade i da izgrade? Nije im padalo na pamet tako nešto moguće. I sad kritikuju, nemam ja tu, Bog zna, ali vidite, da mi nismo prihvatili dijalog, rekli bi, idemo, vlast neće dijalog. Ajmo na demonstraciju, ajde da srušimo RTS, ajde da srušimo nešto. Pošto je vlast prihvatila dijalog, e onda, jeste videli, priznali su da su loši uslovi. Uslovi su 10 puta bolji nego u njihovo vreme. 10 puta bolji. Sve što još misle da možemo, i po pitanju biračkih spiskova, i finansiranje političkih partija, sve ćemo da uradimo. Šta god hoće, nikakav problem. Hoćete vam kažem zašto? Pa zašto ne možete da pobedite rad? Ne možete da pobedite ovu veličanstvenu građevinu ovde? Ne možete da pobedite nečiji trud, nečiju sposobnost i nečiju marljivost? Ne možete da pobedite lažima? Ne možete da pobedite izmišljenim pričama? E, to je njihov problem. Ali mislim da je ta izjava, ako je stvarno tako Lutovac rekao, najbolji pokazatelj licemerja sa kojim se suočavamo. Izvolite pa da privodimo kraju. Kad ste već pomenuli licemerje, da li očekujete još prljaviju kampanju povodom izbora, s obzirom na to da vas je Boris Tadić sinoć na Twitteru optužio za paljenje ambasada? Pa to slušam već godinu ili dve, to je toliko smešno. Ja pitam ljude koji sad rade, ja mislim da radi na nekim od njihovih ovih televizija, koji su mene pitali, što se štrecate čim pogledam u tom smeru? Ni reč vam ne kažem, ne pomenem vas, samo pogledam u tom smeru. Dakle, rade na nekim od tih televizija Đilasovih. Dakle, oni su me pozvali te večeri, bili, čim su počeli neredi, ja sam pozvao narod da slučajno ne ide pred ambasade i bilo gde drugo. Bio sam apsolutno protiv toga, ali znaju to svi drugi. Znate i Boris Tadić, do duše, on znate, ali ne mogu, sramote da pričam, bivši je predsednik, nek on govori. Ja mislim, svaku reč koju on govori o sebi. Ne o meni, već o sebi. I to je moj odgovor na sve to što on kaže. A najviše sam se nasmejao kada mi je rekao, ej, Vesić ga je upoznao, Vesić i Čović su me upoznali sa ljudima sa tribine ili ne znam šta, navijačke. Ljudi, ja odrastao na tribini. Što će Vesić, koji nikad nije bio deo tribine, da me upozna s nekim na tribini? Ili Čović? Ljudi, šta je vama, bre? Ja odrastao tamo. To je bio deo mog života do pre 30 godina. Nikad to nisam krio. Sve te ljude poznajem. Ništa ne razumem šta ti ljudi rade. To je sad kao, ej, ja sam primao, pomagao nešto Vesiću i Čoviću, jer su oni mene držali na vezi sa navijačima. A ja odatle ponikao, porastao. Sve do studija, dakle. Od 12. godine išao. A šta da radite? Valjda, ogledalo je čudo. Ima li još pitanja? Ajde, poslednje pitanje, izvolite. Milan Brašnić, Radio Televizija Vojvodine. Pominjali ste mesta južno od Beograda, da li se to odnosi na prugu Beograd-Bar i kakvi su planovi u vezi sa tim? Odlično pitanje. Rusi rade projekat Valjevo-Vrbnica, 210 km, jer smo radili rekonstrukciju pruge Resnik-Valjevo. Dakle, kada to završe za 7, 8, 10 meseci, onda ćemo da vidimo kako ćemo pronađemo pare u okviru velikog investicionog plana od 10 milijardi i da uložimo i da se spojimo sa Crnom Gorom. Ali moramo da razgovaramo i sa Crnom Gorom da i oni urade svoj posao. To je za nas istovremeno razvojni projekat, naročito za Užice i južni deo Zlatiborskog okruga. Naravno, između i za Kosjerić, između Valjeva i Užica, za ceo taj kraj zapadne Srbije, u koji inače moramo da uložimo više novca. Veoma važan, ali brzo idemo u to. Kao što ćemo ići brzo i u Beograd, Niš-Preševo. Sad radimo Niš-Dimitrovgrad, mislim da je to 263 miliona evra, a onda ćemo da radimo Beograd, Niš-Preševo. Sve polako, kao što vidite, kao puteve, samo odjednom dođe sve da se otvara. E tako ćemo i sa prugama. I mi smo prugi i železnicu gotovo ukinuli, da se ne naljute ljudi iz srpskih železnica, dakle gotovo da smo ukinuli, sad to već ide mnogo bolje, vozovi su nam lepi, čisti, moderni, švajcarski, imat ćemo i drugih, tako da mislim da je to velika stvar za našu zemlju.
milijardi i onda ćete, mislim da je to velika stvar za nas, velika stvar za našu zemlju i govori o našem ubrzanom razvoju i tako ćemo i nastaviti. Bara ja računam za nekih 6 sati, a ne za koliko to danas, 6,5 sati, a ne koliko to danas iznosi 14-15 sati. Tako da sad i ne može Novi Sad, ali može Beograd, od Beograda do Bara. U svakom slučaju veliko hvala na tome. Još jednom čestitam svim ljudima i ovde u Vojvodini i Beogradu i svim ljudima u Srbiji. Ovo predivno izgleda. Hvala vama, ruski prijatelji. Želim vam mnogo uspeha u budućnosti. Vama, srpski radnici, mnogo dobrog rada. Uveren da zajednički možemo da postignemo najviše i najbolje rezultate. Živela Srbija. Hvala još jedan puta.